Hvala predsedavajući. Evo, ja bih pre svega želeo da krenem od jednog citata koji mi se posebno nametnuo ovih dana i koji kaže: ovako opasno ponašanje i zloupotreba policije ne ide u prilog dugoročnoj bezbednosnoj situaciji i odnosima građana i policije, jer se stvara nepotrebna tenzija i nepoverenje. Policija se primorava da radi nešto što nije njena nadležnost, a to je da pegla fleke neuspele vladine ekonomske politike i primjenom represije sprečava građane da pokažu šta misle o njoj. Rekao je 5. augusta 2011. godine član glavnog odbora Srpske napredne stranke Marko Đurić. A u stvari ovo, da, možda nema puno veze sa temom, nego sam teo samo da skrenem pažnju, gospodine predsedavajući, da postoje dvostruki aršini kada govorimo i o ovoj tački dnevnog reda koja je danas ovde. A to su dvostruki aršini od strane vladajućeg režima. Jedno je ponašanje kada ste na vlasti i onda vam smetaju protesti građana i onda koristite svaku priliku da govorite negativno o tome, a kada ste vi bili opozicija 2011. onda ste podržavali proteste radnika i poljoprivrednika i malinara i kritikovali policiju i medije i onda je sve to bilo dozvoljeno. Ja bih samo apelovao da se vratimo na jednu tu konstruktivnost i na jedno, da kažem, političko peštenje, da ono što ste vi radili u opoziciji dozvolite da opoziciji sada radi takođe kada ste vi na vlasti. I druga stvar, ja sam, ministar Ružić je, mislim, bio toga veoma svestan i svedok, govorio veoma konstruktivno o tačkama dnevnog reda koje su na dnevnom redu. Dakle, govorio sam o pozitivnim efektima izmena i dopuna zakona o lokalnoj samoupravi, o matičnim knjigama, o nacionalnim savetima nacionalnih manjina i time pokazao da ja nisam opozicija državi Srbiji. Ja sam opozicija aktuelnoj vlasti Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Sve dobro što predložite uvek će imati podršku Srpskog pokreta Dveri, bez obzira što mi spadamo u jednu od žešćih opozicija aktuelnoj vlasti. Ali morate biti svesni da ne predlažete vi ovde samo dobre stvari i da mi kao opozicija imamo pravo valjda da govorimo o tome šta vi loše ovde predlažete. I gospodin ministar mi je ostao dužan da odgovori na te teme. Zašto je izbačeno podsticanje zadrugarstva i zakona o lokalnoj samoupravi? Primera radi. Da mi objasni šta su osetljive grupe koje treba podržavati, da li se to možda misli na migrante? To su vrlo konkretna pitanja, gospodine ministre. Onda sam vas pitao zašto načelnik opštinske uprave ne odgovara za svoj rad skupštini grada ili opštine, nego odgovara opštinskom veću? Vrlo konkretno pitanje. Niste mi odgovorili o počasnim građanima Tomislavu Nikoliću i Aleksandru Vučiću koji su bez ikakvog uporišta u bilo kakvim zaslugama za lokalne samouprave dobijali titule počasnih građana. I to ste preskočili da odgovorite. Niste mi odgovorili na ono ključno pitanje koje sam ovde postavio, a to je kakve veze ima Evropska unija sa zakonom o lokalnoj samoupravi. Zašto namećete lokalnim samoupravama da prilagođavaju sebe Evropskoj uniji, da uvode nekakve standarde i da oni učestvuju u čitavom toj praznoj, zaludnoj, prevaziđenoj, potrošenoj, besmislenoj priči o evropskim integracijama? Pa samo im još treba da im to nametnete, da se one prilagođavaju jednoj lažnoj i besmislenoj priči o evropskim integracijama, u kojoj nikada nećemo ući u Evropsku uniju. Nikada. I to svi znamo i pravimo se ludi. A zbog tog puta u Evropsku uniju pristajemo na gomilu ucena, pritisaka i najstrašnijih maltretiranja od strane iste te Evropske unije. Ja to ne razumem, ali to je sad već neka sadomazo varijanta koju voli aktuelni režim. I ono što ste takođe mi prećutali jeste gde je uloga službe za matične knjige u velikom procesu nestalih, odnosno ukradenih beba. Zašto to niste razmotrili kroz ove izmene i dopune zakona? Ko je odgovoran za nestale i ukradene bebe iz srpskih porodilišta decenijama unazad? A velika je uloga matičnih službi, matičnih knjiga u tom najstrašnijem i najjezivijem kriminalu otimanja rođene dece od roditelja i preprodaje dalje. I proglašavanje dece mrtvima, naravno. To je nemoguće bez sadejstva matične službe. I naravno niste mi odgovorili na onu skandaloznu priču vezanu za izbacivanje naziva srpsko iz državljanstva u pasošu od 1. oktobra ove godine. Zar je moguće da će u državi Srbiji neko da se stidi što tamo piše srpsko državljanstvo i da promeni i da stavi državljanstvo Republike Srbije? Zašto? Zato što je jedan pripadnik muslimanske veroispovesti iz Raške oblasti se osetio diskriminisanim zašto mu u pasošu piše srpsko državljanstvo. Sledeći put će isti taj pripadnik neke nacionalne manjine da se oseti diskriminisan zašto se ova država zove Srbija. Jer u reči Srbija
ima reč Srbi, a ne piše nešto drugo od drugih nacionalnih manjina, pa će traži da se izbaci reč Srbi iz reči Srbija ili da se promeni naziv države jer je on diskriminisan. Niste mi odgovorili o javnim agencijama, koliko ih ima, koliko zaposlenih, kako se to do sada zapošljavalo bez konkursa, koliki deo budžeta ove države troše te paralelne strukture koje nikome ne podnose izveštaj o radu. Dakle, gospodine ministre, ja sam vrlo konkretan. Sa mnom nema šale, ja se ozbiljno pripremam za ovo. Niste mi odgovorili ni na jedno od ovih pitanja. Molim vas, ja moram da vam kažem, znači ja hvalim ono što je dobro, ali ono što je loše ja kritikujem i očekujem vaše odgovore. Možda za nešto ja nisam u pravu, pa ćete mi vi pojasniti. Ali činjenica je da mi na sva ova ozbiljna pitanja niste odgovorili. Kao i onaj sudija koji je pobegao, ili kako se to kaže, nije prisutan danas, a koga sam veoma jasno pitao, da li on ima onaj VIP kredit koji mu je dodelila banka, da li druge sudije imaju VIP kredite koje im dodeljuju banke koje ne može da dobije ni jedan drugi građanin Srbije, a jasno je da banke imaju interes da dodele te najpovoljnije kredite sudijama kako sudije ne bi sudile po zakonu u slučaju kada su bankarski klijenti oštećeni i tuže banke. Pa recite mi bilo koji drugi motiv na ovome svetu da banke daju sudijama najpovoljnije kredite koje ne može da dobije niko drugi, izuzev da ih korumpiraju. I svi znamo da ih korumpiraju. I svi znamo da je to kriminal i korupcija u vrhu države između banaka i sudija. I ćutimo i gledamo šta nam rade banke i sudije. I posle ćete da me ubeđujete da ponovo izglasamo Jorgovanku Tabaković za drugi mandat na čelu Narodne banke Srbije. Jorgovanku Tabaković, najvećeg lobistu za strane banke u Srbiji, koja uvek kada bira između banaka i oštećenih bankarskih klijenata staje na stranu banaka. Valutne klauzule pljačka, provizije pljačka, poreska utaja banaka pljačka. Gde je bila Jorgovanka Tabaković 6 godina? Nije bila nigde, naravno. Uvoznički lobi. Ona je sjajan kandidat za uvoznički lobi koji ovde uvozi sve ono što mi ovde možemo da proizvedemo i uništava konkurenciju domaće privrede i poljoprivrede. Zato što njen kurs dinara štiti uvoznički lobi, a uništava domaćeg proizvođača. I to svi znamo i pravimo se ludi kao da to nije tako. Znači, ako biramo kandidata za guvernera Narodne banke Srbije koji odgovara bankarskom i uvozničkom lobiju, Jorgovanka Tabaković je kandidat broj 1 i nema bolje. Ali ako tražimo kandidata koji brine o domaćem ekonomskom interesu, interesu domaće privrede i poljoprivrede i domaćeg bankarstva, onda je Jorgovanka Tabaković najgori mogući kandidat. I naravno, ono što moram da vam kažem, šta ste vi ovde izbegli da donesete kroz ove izmene i dopune Zakona o lokalnom samoupravi? Izbegli ste, naravno, da vratite lokalnoj samoupravi ono što je oteto od izvornih nadležnosti, od izvornih prihoda, od izvorne imovine. Dakle, vi ste praktično opljačkali lokalne samouprave, prebacili njihove budžete u državni budžet i onda im sada vraćate na kašičicu prema podobnosti. Pa ko vam je stranački, politički podoban, on može da dobije pare za projekte iz državnog budžeta. Ne, vratite vi pare koje izvorno pripadaju lokalnoj samoupravi, a ona će da pravi te projekte sama. I takođe ste izbegli, što je veoma važno naglasiti, izbegli ste zapravo da ovde ozbiljno govorimo o kriminalnim aferama u lokalnim samoupravama gde ste vi na vlasti. Da vam navedem primer Prijepolja i predsednika opštine sa 5 krivičnih prijava, zloupotreba i nenamensko trošenje sredstava. Hoćete primer Požege, hoćete primer Zrenjanina gde ne može da se reši decenijama pijačna voda, hoćete primer Kraljeva gde je namensko trošenje sredstava za sportske nevladine organizacije, za medije, hoćete primer Čačka gde se daje ulica budućem nemačkom investitoru koji još nije ni otvorio svoju fabriku i tako dalje i tako dalje. Završavam, gospodine predsedavajući. Dakle, molim vas, gospodine ministre, veoma konkretne odgovore, nemojte mi vrdati, jer onda ću doći u poziciju da vam postavim pitanje kako kritikujete bivši režim kada ste vi bili deo bivšeg režima. Hvala.